Ljudi, ovo je verovatno najčudniji touring motor koji ćete danas vidjeti. Na legendarnog penca sam iz zezancije namontirao komplet 3 kofera sa Temua, 2 bočna po 30 litara i jedan srednji od 45 litara, znači ukupno 105 litara prostora na pencu. Najluđe od svega je što je ceo set bio nekih 100 evra zajedno sa univerzalnim nosačima koji mogu da se nameste praktično na bilo koji motor. Sad, pitanje je da li su ovo stvarno upotrebljivi koferi za male pare ili samo lepo izgledaju dok motor stoji u mestu. Danas gledamo šta se dobija u paketu, kakav je kvalitet, kako izgleda montaža i na kraju da li ovi koferi mogu da prežive vibracije od penca, rupe i realnu vožnju. Jer ako izdrže penca, onda možda stvarno vrede pažnje. Da vidimo šta dolazi u ovoj kutiji. 2 bočna kofera. Boga mi, fino je to zapakovano. Da vidimo kako to izgleda. Boga mi, ne izgleda to loše. Pazite, ima i ovu lepu bravicu. I plus, unutrašnjost. Dali su mi ove 2 nalepnice Thomas. Baš super. Ovo su sami nosači. Bočni nosači, to je deo nosača od aluminijuma. Boga mi, ovo izgleda odlično. Ova bravica stvarno, sve tu izgleda kvalitetno odrađeno za ovaj novac, boga mi baš fino. 4 komada ovih reflektujućih folija, šrafovi, ključići, ovi imbus i 2 ključa. Ali to nije kraj. Evo je ova šipka i ovi glavni nosači. Znači, to otprilike bi trebalo ovako da ide. I sa jedne i sa druge strane. Dužina 41, visina 35, širina 21. Sve ovo sa slike dobijate za ovu smiješnu cenu. Meni je ovo prosto neverovatno. Koferi su od same plastike, mada za ovu cenu, stvarno mislim. Givi i ostali koji nude isto ovako plastične kofere imaju neuporedivo skuplju cenu, tako da ovo stvarno se isplati. Sada vidimo ovaj srednji kofer od 45 litara. Vidimo kako to izgleda. Boga mi, i ovaj kofer izgleda sasvim pristojno. Čak dolazi sa ovim naslonom. Jaz da je ovo malo tvrđi naslon, nije nešto mekan. Voli opet, fino izgleda na oko. Da vidimo šta dolazi unutra. Nosač za kofer, ove 2 ručkice od plastike. Mislim da izgleda nešto jako, ali koliko para, toliko muzike. Da, to je ona mekana plastika. Ali opet za neko blago opterećenje iza penca bit će sasvim dovoljno. Evo dolazi i sa ovom postavom. Malo je lošija nego na ova 2 kofera. Komplet za montažu. I 2 ključa. Kažem, nije opet za neko preveliko opterećenje. Dosta je mekana ova plastika, kao da je od papira. Ova 2 kofera su malo bolja, iskreno. Malo se čini da je deblja plastika. Da se bacimo na montažu svega ovoga. Montaža bi trebala da bude veoma jednostavna. Doduše, malo je penac uzan za ovo. Ako izgleda smiješno, možda ću verovatno da napravim ovaj nosač malo uži nego ovaj, da izvarim nešto. Mada vidjet ćemo kad završimo kako će to da izgleda. Pošto u samom setu za montažu ima samo šrafova, jedino preostalo je da najjednostavnije 2 ploče ću samo da isečem, malo neke rupe i to bi trebalo da se drži sve kako treba. 2 hours later. Napravio sam ove donje delove sa kojim ćemo moći da pričvrstimo ovaj gornji deo. Sad najjednostavnije ovde i ovde. Sad najjednostavnije. Sad se kači ovde. Ovde ćemo ovu šipku. Sad idemo na montažu zadnjeg kofera.
Pa ljudi moji, ovo je ispalo brutalno. Van svih očekivanja, boga mi. Kako mu je čučnulo. Prosto neverovatno. Kogod je možda zainteresovan za ove kofere, neka mi piše privatnu poruci i objasnit ću mu sve gde može ovo najjeftinije da kupi. Znači, 105 litara tovarnog prostora. Mislim, naravno, neće to da se puni toliko jer su ovi amortizeri slabi, one jedva mene drže i stari su jedno 40 i kusur godina, tako da to će biti nešto sitno za neko delo, za nešto. Tako da, služe svrsi, šta da kažem. Da testiramo onu glavnu poentu ovih kofera, da vidimo da li može da stane ova flip-up kaciga. Naravno da staje. I ima još mesta ovde sa strane. Ovde sa strane mogu neke rukavice, odeće, šta god. Baš dosta tovarnog prostora. Naravno, plastika jeste meka, ja ne kažem. Ali ovako, za te sitnice koje nisu preteške, bit će to sasvim dovoljno. Mislim, nema šta tu da se priča, kvalitet je koliko para, toliko muzike. Kažem, vreme će pokazati kako će to da se ponaša. Kad go peče jako sunce, vibracije, loši putevi i to sve. Tako da pratite kanal, pa ćete i vi videti. Generalno, ova plastika je malo deblja na ovim bočnim koferima. Čvršći su dosta nego ovaj srednji, ali lepo je to odrađeno, vidite. Imate i mesta za kačenje ovde, mogu neki šatori ili tako nešto. Bravice za divno čudo i nisu toliko loše, iskreno. Šta znam, naravno, mislim, ko hoće da to ukrade, on može i od onih najskupljih to nekako da izvali, mislim, to nije nikakav problem. Zato nikada ne treba ostaviti preko noći neke vredne stvari u koferima. Iskreno, malo je nestabilno, tako da ću morati da dodam još 2 šipkice ovde, odavde do ovde, iza žmigavaca negde, da to bude ojačano ono kako treba, propisno, da ne razmišljam posle. Ovako se malo klacka, to kad se opterati neće to da bude dobro. Tako da, još ćemo to da odradimo i posle toga mogu da kažem da će da bude perfekcija. Many hours later. Koferi su čvrsto namontirani, modifikacije su završene, samog nosača. Dodao sam neko ojačanje, znači i sa jedne i sa druge strane ojačanje odavde do samog rama. Takođe ovaj deo koji je bio glavni problem. Znači ovde ispod ovoga sam dodao ove 2 šipke jer je sama korpa bila klimava. Mislim, kao što vidite, to je dosta tanko. Tako da ovde su ove šipke do kraja sa šrafovima od ozgore i dole. Sam to sve stegao, znači nema da mrdne. Korpa je sad čvrsto vezana sa samim ramom. Naravno, sviđa mi se zato što može to sve lepo da se skine. Sve sam to uglavio, nekako izvario. Jezda sam se namučio, ali nema veze. Najbitnije je da je sad sve čvrsto. Znači, može baš lepo da se natovari. Mislim da sad limitacije uopšte nisu koferi i koliko može da ponesu, nego sami amortizeri. Tako da ne znam kako će to da izgleda, ali vidjet ćemo. Pišite dole u komentarima kako vam izgleda penac s ovim koferima. Meni baš fora izgleda. Baš zanimljivo. Ovako je spoj modernog i retro. Bilo bi ono, da kažem, stilski malo lepše da sam stavio samo one bočne bisage, ali one me nerviraju zato što nemaju baš nikakvu sigurnost. Ne smijem da ostavim motor nigde ovako, čak ni do prodavnice, jer mogu da se ukrade stvari iz nje. Ovo koliko toliko sa ovim bravicama uliva neku sigurnost, tako da meni je ovo bolja opcija. Više zato što je funkcionalnije nekako.
Moj prvi utisak je da ovi koferi imaju smisla. Za malo više od 100 evra dobijaš mnogo prostora, kompletan izgled i univerzalne nosače koje možeš da prilagodiš skoro pa bilo kom motoru. Da li su najbolji koferi na svetu? Naravno da nisu. Da li deluju mnogo bolje nego što sam očekivao za ovaj novac? Da. Da li bih ih koristio za svakodnevnu vožnju, kraće ture, čak i neke duže ture? Da, bez problema. Da li bih odmah krenuo na ozbiljan put sa njima? Obavezno, samo što ih ne bi nešto previše opterećivao. Tako da vidjet ćemo kako će se ponašati na ovom putu do mora. Ali za sada ovi koferi sa Temua su me prijatno iznenadili i ono najbitnije, ako u budućnosti prežive vibracije od Tomosa, loše puteve, moje gluposti, onda stvarno možda vrede pažnje. U sledećem testu, koji će najverovatnije biti test do mora, ću ih malo više opteretiti, naravno Japenca, pa ćemo da vidimo koliko stvarno mogu da ponesu. Ako volite ovakve budžet moto testove, Apenca, restauracije i druge avanturističke videe, bacite like, zapratite kanal i pišite u komentarima na koji motor biste vi namontirali ovaj set. Ćao!